treba da odete u posudu nazad i još jedno najpe. Evo još jedno najpe. Pa što ćete namjeti u kumu, što je više. Ovdje. Promete. Jedan parter se kreće kao u tehnici Shiho Nage Irimi, a drugi parter se kreće kao u tehnici Shiho Nage Tenkan. Zato ćete probati ovako. Znači, prvo ćete probati sa parterom da uradite Irimi, to je ovo. Znači, krenete na unutra, uđete Irimi, dole, i odavde, pogledajte, kad odete dole, kolenima i rukom koja je na laktu dole, znači ne hvatam sa dve ruke, drugu ruku mi drži onaj drugi, znači odavde dole, i onda ispravite kolena i ne hvatam ovako preko. Dole, preko, evo još jednom Irimi, možete s ove strane sve ne. Znači pogledajte, ovo je Irimi, dole i preko. Aj pravite, Irimi, to je onaj pater na čiju stranu ste krenuli ulazak. Drugi parter se kreće u Shiho Nage Tenkan. Šta to znači? Povedete ovako i sad za drugog ne idete tamo kao za Irimi, nego posle ovoga idete tamo, okolo i preko. Sad vidite, još jedno. Odavde povedete, s polja odete, dole i tamo. I za Irimi i za Tenkan morate da okrenete vaš centar ka partneru. Pogledajte, za Irimi okrenite centar. Ovo je centar, gledaj u njega, moje ose naspred njega. Dole nogama i kolenima. Za Tenkan, evo iste strane. Odavde, centar ka njemu, dole i preko. Kada me oni drže, ako drže to čvrsto, ja rukama ne mogu da uradim ništa. Međutim, ako ruke ostavim, a povučem telo, oni dođu, kako bi rekao, kao ona dečja igračka, klik-klak s onim kuglicama. Znači, ostavite ruke da se istegle kao treger i povucite se unazad. Kad se povučete unazad, oni će da priđu jedan ka drugom. Međutim, nemojte da se povučete pravo unazad, nego se povucite na jednu od strana. Znači, recimo, ja ću se povučem sada bliže njegovoj strani. Znači, odavde, ovdje. Promijem, na takav način na kakav sam pokazao, i ostanem gore. Šta to znači? Ja ću sada dodem na njegovu stranu, unazad. Oni se skupe, ali oni sad stoje dosta stabilno i oni samo mogu i nogama da me šutiraju i sve ostalo. To znači, u toj krajnjoj tašci, kada dođete, morate da čučete i to da skupite ovako u svoju osu. Gledajte, znači ja ću na njegovu stranu dodem, gledajte. Gledajte kako sam ih oterao dole. Kad oni čušu dole, ne mogu vam više ništa nogama. Znači, gledajte još jedno. Odavde ovo i dole. Da li vidite? Pravite. To je, ako sam krenuo ka njemu, ja neću sada da ih skupim da biste vidjeli šta treba da uradite. Priđite malo. Ova ruka, znači ako sam krenuo ka njemu i skupio ih dole, u toj donjoj poziciji, ovoj sećate se, slušajte me, treba da uhvatite ovom rukom, suprotnom rukom, ovu partnerovu ruku. Ovo ne hvatate ništa, njegove ruke ne hvatate. Znači, ako sam krenuo na njegovu stranu da izvlačem, u momentu kad iskupim dole, ovom rukom uhvatim ovu ruku. Ako sam krenuo na njegovu stranu, u momentu kad iskupim dole, ovom rukom hvatam ovu ruku. I onda ulazim u Shiho Nage. Pravite, kupim sve dole, hvatam, znači, njegovu ruku. I ulazim ovom nogom tamo i okrećem se u Shiho Nage. To znači, njemu, tamo gde sam uhvatio ruku, pravim Shiho Nage Irimi, a njemu koji je dalje, pravim Shiho Nage Tenkan. Pogledajte, znači odavde, dole, ulaz, dole, dole. Nećeš slomiti kuk, ne boj se. Sad, ako odem na njegovu stranu, ova ruka hvata ovu ruku i njemu, kad uđem ovom nogom, radim Irimi, a njemu radim Tenkan. Gledajte, odavde, dole, da li vidite, ulaz Irimi, ovdje, pravite, samo
U momentu kada treba da uđete onaj irim iz kretanja, vi idete dalje od partnera na kome radite irim. To je onaj partner na čiju stranu ste krenuli. Vi u ovoj poziciji gubite onog partnera kome treba tenka. Zašto? Zato što sam daleko od njih. Znači, kada idete irimi, irimi znači da ja idem uz njega tamo, ne tamo. Moj tok je tamo, njegova ruka pokazuje tamo. Ja njega pomažem da ide tamo, ali moje telo ide tamo, ali moj kuk i ruke idu tamo. Znači, ne ide i moje telo tamo, zato što se udaljavam od onog kome radim tenkar. Ili mi znači da sam uradio ovo i okrenuo se ovako ka njemu. Tako da sam ja ovdje blizu. Vi ste svi daleko i onda izgubite onog partnera čije ruke niste uhvatili. Lepo. Znači, vi uradite ovako, da sam na njegovu stranu da krenem, pogledajte. Uradite ovo i onda, vidite se, da vide, odavde vi tamo. I sad, njega sam izgubio skroz, a i ovaj drugi baš nije u boza takvoj poziciji. E, zbog toga, kada uradite ovo i ovo, idete tamo. Tamo, ne tamo. Usmerenje ruku i kukova jeste tamo, gdje pokazuju njihove ruke. A vidite tamo, opet, tu i tamo. Probaj. Tako da, kad uhvatite partnerovu ruku na čiju stranu idete, morate tako da upletete njihove ruke da on ne može da izvuče svoje ruke prije nego što pada. Šta to znači? Kad izvuče, ispustimo ovdje. Kada uđemo ovdje, ovdje, kad se okrene, gledajte, moj lakat koji je dole, ide laktom unutra u osu. Njega držim, njega ne držim. Znači ovog bližeg meni ne držim, daljeg držim. E sad, ovaj bliži, ako pusti, pusti. Pusti ruku. Dobro, pusti ruku. Ovaj pusti ruke, ali nema ništa od tih ruku što je pustio. Ide dole i tamo. Znači, morate vašim laktom i podlakticom da uđete unutra ka vašoj osi i da sve držite na podlaktici, da ne može da izvuče ruke. Od koga radite irimi i za ono kod kojeg radite tenkar sada, jeste sad vi idete korak tamo, recimo ako na njemu radim irimi, međutim i vaše ruke idu tamo. Ako vaše ruke idu tamo, a pogledajte, njegova ruka u stvari pokazuje tamo, bez obzira da drži sa dve, u ovoj poziciji njegove ruke pokazuju tamo. Znači, ja držim samo. Ja u ovoj poziciji, ako sam držao ovako, u nekom prolazu, i hoću i rukama da idem tamo, ako mi on ne da, ja tamo ne mogu da idem rukama. Zašto? Zato što sečem tok kroz njegove ruke koji je tamo. To znači, moj kuk odavde i ruke idu tamo, moje telo ide tamo. Jeste. E, šta to sad znači? Pogledajte. Znači, ako sam došao na njegovu stranu, spustio ga, ušao i okrenuo se, da li vidite kako stoji? Evo, ću ti pokrenuti. Obuđi se. Probaj. Morate da uradite, kako bi rekao, još par dodatnih pokreta. Šta to znači? Ako sam spustio, ušao i došao ovdje, ako oni stoje čvrsto, bez obzira što sam ja njima upleo ruke, ako hoću sada da ih srušim dole, ne mogu. Njih dvojica su sa četiri ruke jači nego moje dve ruke. Zato ruke ostavim i pogledaj. Kolena idu dole, onda malo popusti kolena i još jedno dole. Znači, gledajte. Pa svejedno. Pogledajte, odavde, dole, gore, dole, gore i dole. I tam, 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 tam. Pravi to, pogledajte. Ako idem na ovu stranu. Ako idem na ovu stranu. I ovako. Pravi. Gledajte, odavde. Obično se
nalaze na različitim rastojanjima, on je sada bliži. I on će prvi stići do mene. To znači njega moram da povedem na ovakav način bliže njemu i kad on uhvati, idem ulazak na njegovu stranu. Evo gledajte. Ovdje. Dakle, ulaz tu i tamo. Ako je on dalje, a on bliže, razumete, jel? Sve to bilo malo. Da, ajde sad kontra. Sad je kontra. Sad je on bliže, a on dalje. Kad kreću prvo njega, pa on postane bliži, uđem ovdje i dobro. Pazite, ajde gledajte.